Mari Kulić je pogledao nakon što je Nenad Macanović bebica objavio njen broj telefona na Instagramu. Ona je završila u urgentnom centru u Nišu, a ubrzo nakon nje podlilo je i njene čerki Miljani Kulić. Verujte da smo jako loše. Mami je podlilo, odmah sam je odvezla u urgentni centar. Evo čekamo tata i ja u kafiću. I meni je podlilo kad sam vidjela mamu takvu. Počela je Miljana i dodala da je morala da prima infuziju. Pao mi je pritisak, imala sam jake mučnine. Primala sam klomentol i zodol, sve zbog tog skraćenog bebice. Ne znam kako je mama, čekamo sada da joj urade magnet. Rekla je Miljana pa otkrila da večera stiže u Beograd. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.